počeli od malo. Ne, još malo. Juče, izvijem tako to te glasu, brate, uvek se debim. Dobro, kako ovo da pređem? I evo ljudi, našao sam foru. Vidite. Ovako treba. Idemo mi tamo, ovo ide ovamo, mi idemo ovamo i... Fuck! I sad, ljudi, odigrat ću samo 2 partije, pošto ova part, zato što trebam, imam neke poslove, i sada, joj. Moram nekako to da pređem. I sad sam ovo polomio. Što sam ga polomio? Ajde, što sam glup, brat, ne mogu da pređemo. A lako je! Idemo tamo sa bum, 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 bum. To je, vidimo se sljedeće. Ne znam da sam svatika, ali vidimo se sljedeće. Ćao. Ćao, kad kažem ćao.